Ok, ovo je 29. mislim čas, pregled hrišćanske nauke. Večeras isto pričamo o jednoj isto tako nepopularnoj temi koja se zove Božji gnev. Okay. Pre nego što pričamo o aspektima i koje sve vrste Božjeg gneva postoje, prvo da kažemo nešto o Božjem gnevu, par stavki, čisto da imamo tu u vidu kad razmišljamo o Božjem gnevu i različitim aspektima. Okay. Prvo, Božji gnev je deo Božje prirode. Božji gnev je deo onoga ko je Bog. Mi svi pričamo Božja milost, Jovan 3.16, Bog je toliko voleo svet, što je apsolutno tačno. Bog voli svet. Bog se iskazao u jednu ruku kao majka nežnog srca, pun milosti, čak i u Starom Zavetu. To je bilo otkrovenje u Starom Zavetu. I dosta često mi ljudi, propovednici, hrišćani, mi predstavimo Boga kao takvog, što je apsolutno ispravno. Međutim, ono što ne želimo da čujemo, to je isto da je Bog isto ima njegov Božji gnev. I ovaj, to vidimo još u Starom Zavetu, na primjer, 5. Mojsijeva 4.24. Ovaj, daćemo samo par stihova, ko želi da zapiše, ok. Ovaj, kaže, kaže Mojsije, i u 9. glava 3, isto 5. Mojsijeva, kaže, vaš Gospod je vatra koja proždire. Vatra koja proždire. Jevrejima 12.29, pisac Jevreja isto tako citira Mojsija. Okay. Božji gnev bez Božje ljubavi ne bi bio ispravan. Isto tako da Bog nema drugu, da Bog je samo Bog ljubavi, isto tako ne bi bilo ne bi bilo ispravno. Okay. Onda bi Bog bio sentimentalan Bog. Bog je rekao, ja neću dozvoliti da krivac ode nekažnjen. To je jednostavno tako. Okay. I ovaj, koliko god je to teško za nas ljude, shvatimo, Božji gnev je jednostavno deo njegove prirode, deo kako Bog razmišlja, deo ko je on. I to je jednostavno tako. E sad, Božji gnev, sad pričamo o Božjem gnevu. Okay. Ima razlike između ljudske ljutine i Božje ljutine, razlike katastrofalne. Božji gnev je apsolutno pravedan i pravičan. Okay. E sad, to je isto mnogo teško za nas ljude da svarimo ponekad. Znaš, ta ponekad, skoro uvek. Znaš, zašto se ovo dešava, zašto ovo, zašto je ovo ovako, zašto je onako. Znaš, mi ljudi mnoge stvari ne razumemo. Ali ako prihvatimo istinu, Psalm 97.2, okay. Psalm 97, drugi stih, kaže da Božji presto je osnovan na pravdi i pravičnosti. Drugim rečima, sve što Bog čini, čak i izliv njegovog gneva, je apsolutno ispravan, pravedan i pravičan. Kad pogledamo, na primjer, život Hrista u Evanđeljima, okay, jeste Hrist pokazao milost i ljubav ljudima u potrebi, ali i te kako prekorio ljude koji su trebali da budu prekoreni. On je dva puta uleteo sa bičem u hramu u Jerusalemu. Interesantno, nimalo slučajno, na početku i na kraju njegove službe, da očisti kuću. Okay. I sad mi gledamo i mislimo se, pa da li je to taj Isus naš, čije slike ponekad gledamo, znaš, ono, čisto nevino lice, puno ljubavi i dobrote. Da, okay, da, znaš, da. Isus jeste došao prvi put kao jagnje, ali neće drugi put da dođe kao jagnje. Okay? Drugi put će doći kao lav. Prvi put je došao kao žrtva, a drugi put će doći kao sudija. I to je jednostavno tako. Božji gnev nije sebičan. Znači, sve što je Isus govorio dok je bio ovde, i ranije,
I u Starom Zavetu i danas, sve što Bog misli, kaže, uradi, učini, namerava, nije iz sebičnosti, okay. Nije iz sujete. Znate šta je sujeta? Znaš. Okay. Isto sujeta. Okay. Nije, Bog nije sujetan. Bog nije motivisan grešnom prirodom kao mi ljudi. Okay. I Bog nije eksplozivan, reaktivan, emotivno, ono, emotivno eksplozivan, kao dosta ljudi koje mi znamo. Okay. Nekom staneš na senku ili staneš mu, što kažu, na živac, waaa, znaš, okej. Okay. Bog tako ne reaguje i njegov gnev nije takve prirode. Okay. Zašto? Sad, postoji milijardu razloga zašto, pomenut ćemo samo neke. Prvo, Bog zna sve okolnosti i detalje o svakome i svačemu. Kad vidimo da Bog, na primjer, kazni nekoga, to smo viđali, mislim, ima primjera puno u Starom Zavetu, naciju, pojedince, grupu, bilo kako, ovaj, kako možemo da svarimo to, da prihvatimo da je to bilo pravedno i pravično? Prvo, da razmišljamo o tome da prvo Bog zna sve i svašta o svakome i svačemu. Okay. Bog zna sve okolnosti, ovaj, o svima nama. Ne samo u tom momentu, nego u prošlosti, u večnosti. Bog je apsolutno znao sve o svakome. Ne samo svako delo, ne samo svaku reč, nego i svaku misao i svaki motiv svake misli. Apsolutno kompletno znanje. Pazi, za Boga nema prošlost, sadašnjost, budućnost. Znaš kako mi ljudi se, ono, znaš, naljutimo i to kroz vreme prođe, zaboravimo, ponekad se toga setimo, ponekad ne. I on kaže, bo dobro, to je bilo pa prošlo, ajde, kao, nema veze, možda ima, ali sad, šta je bilo, ajde. Za Boga, pošto Bog živi van vremena, okay, za njega je i prošlost, i sadašnjost, i budućnost u jednom. Okay. I zato Bog ne može, na primjer, greh, da ne kazni greh. Zato i reku u Starom Zavetu, ja neću dozvoliti da krivac ode nekažnjen. Okay. Znači, nemoguće je. Jer Bog apsolutno u jednom pogledu, u jednom opsegu svog pogleda i uma ima apsolutno svu istinu o svemu, svačemu, svakoj okolnosti, svakom motivu, apsolutno sve. I samo on kao takav može donese ispravan sud, ispravno mišljenje, što je naravno nije slučaj sa nama. I zato ovaj, Matej 7, Isus kaže, nemoj da sudiš. Znaš, nemoj da sudiš. Kojom merom ti sudiš, bit će i tebi suđeno. Okay. Nemoj da sudiš. Zašto? Zato što mi nismo, ne znamo sve stvari, ne znamo sve detalje. Šta znamo? Mi ne znamo ništa. Znaš. Matej 23, Isus prekorava farizeje i nešto jako interesantno kaže, jedan detalj. Kaže, vi koji ste se stavili u stolice Mojsijeve, mislim se tako kaže na našem jeziku, kao sudije, znaš. Kaže, vi koji glumite, koji se ponašate kao sudije i sedite u Mojsijevim stolicama, a za to ni malo niste, ovo ja sad dodajem, za to ni malo niste sposobni. Znaš. Jedini Bog je sposoban da apsolutno pravedno i pravično sudi o svemu i svakome. I zato što on zna sve. Jakovljeva 1.20. Jako kaže, ljudski gnev ne dostiže pravednost pred Bogom. Ej, zašto? Zato što je naš gnev je motivisan grešnom prirodom. Dosta puta mi se ljutimo bez razloga, okay, kao Jona. I onda mu dođe Bog i kaže, Jona, jel ti stvarno imaš razlog da budeš ljut? Jona 4. glava. Znaš. Mislim, kad pogledaš celu situaciju, misliš se, Jona, ti si u krivu. Koliko smo puta mi u krivu, znaš. A dali bismo ruku da smo u pravu, znaš. Koliko puta Bog dođe na vrata našeg života i kaže, alo, ne znam, Uzi ili Dragane,
Jer imaš razlog da se ljutiš, imaš razlog da imaš taj bes i gnev prema toj i toj osobi. Okay? Ko si ti u ostalom? Znaš, koliko puta Bog, na primjer, želi da dođe nama i kaže, ček, daj da ti vidim ruke i stopala. Jel ti imaš rane od krsta? Jesi ti platio za njihove grehe? Koliko bismo mi, da smo Bog, hvala Bogu da nismo, okay, hvala Bogu da nismo, koliko bismo mi ljudi, ljudima presudili da je po našoj meri? Okay. Do sad, vjerovatno bismo pobili stotina, ako ne i hiljade ljudi. Okay. Vodeći se po našem nekom gnevu i ljutini. Znaš. Međutim, da li smo mi stvorili te ljude? Okay. Broj jedan. Da li smo mi ispaštali kaznu za svaki njihov greh kao Hrist na krstu? Okay. Apsolutno nismo. Ko smo mi? Ko smo mi da sa razlogom, pazi, ovdje ne kažem da osuđujemo to, jednostavno ljudski je taj gnjev i sve to, ali da nas to ne povuče, da donesemo neki malo veći sud. Okay. Ko smo mi? Znaš, Jakov 1.20 kaže, ljudski gnjev ne dostiže pravednost pred Bogom. I u našoj samopravednosti mi bismo se zakljeli, dali bismo ruku, što bi rekli glavu, da smo u pravu. David je tako se ponašao u prva Samuilova kad je živeo u preljubi, ubio je Juriju i dolazi mu Natan i priča priču, znate priču, o bogatašu koji ima mnogo ovaca i dođe mu gost i on kaže ne, neću da ubijem moju jagnje, nego otiću kod siromaha što ima samo jednu i tu jednu mu uzme. I šta kaže pismo? I kaže, gnev u Davidu se probudio. I on šta je rekao David? Taj čovjek bi trebao da umre, taj čovjek bi trebao da bude osuđen, sve što nije po zakonu. Okay. Takvi smo mi ponekad. Okay. Zašto? Jesmo u samopravednosti. Božji gnev nije ukorenjen u samopravednosti, nije ukorenjen u nesigurnosti. Dosta puta mi taj gnev i ljutinu što imamo, to je čisto reakcija iz sopstvene nesigurnosti, znaš, možda se ne ostavljamo na Gospoda u situaciji, na primjer kad nas neko napadne, dovoljno, i onda mi reagujemo, znaš, emotivno, i taj bes, i taj gnev. Ljudski gnev ne dostiže pravednost pred Bogom. Jedino njegov gnev je apsolutno čist, pravedan, ispravan, pravičan. Tako je, tako je. Bog nije sebičan, nije sujetan, jednostavno kod Boga nema ni jedne samomotivisane, sebične ćelije u njegovom organizmu, da se tako izrazim. I to je razlika između Boga, Božjeg gneva i našeg. Okay. Mi smo grešnici ograničeni i mnogo toga ne znamo i mnogo toga treba da učimo. Okay. E sad, još jedna stvar, postoji razlika, bar kako ja vidim, između Božjeg gneva i Božje discipline. Ja tu bar pravim razliku. Rimljanima 8.1. Pavle kaže, nema osude za one koji su u Hristu. Zašto? Zato što je osuda, Božji gnev je pala na Hrista. Bog ne može da nas osudi. Međutim, postoji Božja disciplina koja je opisana u Jevrejima 12, 5. do 12. stih. Božji gnev je izlivanje njegove pravednosti na, kažem, naciju, pojedinca, grupu, šta ti ja znam. Okay. U slučaju Sodoma i Gomore, Božji gnev, veliki potop, nacije mnoge koje su pale itd. itd. Božja disciplina je kako bi nas povratila k njemu u ljubavi. I Bog disciplinuje one koji su njegova djeca. Jedno od znakova da smo spašeni je upravo to. Nije proricanje, činjenje čuda, ne znam, dar ovoga, dar onoga, nego su plodovi Svetog Duha. Isto tako, kad padnemo u greh, da li je tu Božja disciplina? Da li osjetimo nemir? To je prvi korak Božje discipline. Okay. Ako ne osjetimo nemir,
ili smo duboko, malo dublje u grehu, ili, znaš. I onda Bog počinje sa njegovim merama discipline, korak po korak, kako bi nas vratio. I pisac Jevreja kaže, ako koji je to otac koji ne disciplinuje svoje dete? Znaš, ja se jako brinem za ljude koji ne samo padnu u greh, nego žive u grehu i okej su s time. I još, čak šta više, prosperiraju u životu. Okay? Prosperitet u životu nije merilo ni za šta. Okay? Mnogi to interpretiraju kao, to je Božji blagoslov, znaš, vidiš. Pazi, nije. Posebno ako živiš u grehu, posebno ako se zauzimaš za greh. Okay? Droge su okej, to sam čuo. Ne znam, imam devojku, živim s njom, to je okej. Nije okej. Još ako prosperiraš u životu, ja se lično brinem da li si uopšte spašen. Okay? Da li si uopšte spašen, jer koji je to otac koji ne disciplinuje svoju decu? Čak šta više, Izaija, mislim da je 14. Bog kaže, on daje mast onima za sud. Okay. Koliko ljudi živi u prevari, u tom, kako bi rekao, prosperitetu, u bilo kojoj meri, nisu ni spašeni. Okay. Nisu ni spašeni. Okay. Ne znaju Boga, odbijaju Boga. Ne znam, ma koliko da su religiozni, to nema vesi. Okay. Ali postoje razlike između Božjeg gneva i Božje discipline. Ja tu pravim razliku. Bog ne može da izlije svoj gnev na nas. Zašto? Zato što je Bog na samom sebi izlio svoj gnev. Isus Hrist je iskusio Božji gnev za sve nas. Prvim Solunjanima 1, Pavle kaže, Bog, Hrist će nas spasiti od njegovog gneva. Znaš, šta se desilo na krstu? Okay. Pre 2000 godina. Božja pravda je 100% ispunjena tako što je učinjena najveća nepravda. Ako se ikad pitate da li može Bog da bude nepravedan, po mom mišljenju, Bog je samo jednom bio nepravedan. Prema svom sinu, prema samom sebi, prema Hristu. Jer je sve naše grehe svalio na njega 100% kako bi mi kroz veru u Hrista imali Hristovu pravednost 100%. Okay. Drugim Korinćanima 5.21. Onaj koji nije znao greh, postao je greh. Petar kaže, pravedan je umro za nepravedne. I to je naša sigurnost da Bog ne može da nas osudi. Okay. Pričat ćemo sada koji aspekti sve imaju Božjeg suda. Njegova pravda nalaže oproštaj greha za sve one koji se uzde u njega za spasenje. 1. Jovanova 1.9, 1. Jovanova 2.1. Okay. Postoji oproštaj i, kako se kaže, bekstvo od Božjeg gneva zbog Hrista pre 2000 godina. Okay. E sad, postoje različiti aspekti Božjeg gneva. Prvo, postoji, kad pričamo o Božjem gnevu, uglavnom mislimo na taj večiti gnev. Okay. To je večiti pakao. Okay. Pakao je večit, pakao je stvaran, pakao je postoji. Isus u Jovanu 14 je rekao da nije tako, ja vam to ne bih rekao. Okay. Da pakao ne postoji, Bog nam ne bih rekao. Okay. Bog je opisao pakao, ja ne znam sve o paklu, niko ne zna sve o paklu, verujem da postoji. Pismo kaže da je večito. Sa šta je pakao? Pakao je mesto gde ljudi iskušavaju na sebi Božji gnev kroz celu večnost. Jer su sa svojim gresima uvredili večitog Boga. Okay. Mnogo hrišćana, čini mi se sve više i više u zadnje vreme, odbija tu činjenicu da je pakao večit. Pismo kaže da jeste. Okay. Daniel 12. Matej 25, mislim da je 41 ili 46. Otkrovenje 20, 10. Marko, Evanđelje 9, 42, 46, 46. Okay. Osoba kad umre bez Hrista, ne istog dana, ne istog sata, iste sekunde se nalazi u paklu.
Luka 16, Boga čovjek i Lazar. Znamo priču. Okay. Iz tog momenta se nađe u paklu i od tog momenta kroz celu večnost iskušava Božji gnev. I taj Božji gnev će u Otkrovenju 20 na tom belom prestolu suda, pre nego što ljudi odu u Gehenu, u ognjeno jezero, odlučiti se koliki će biti. Okay. Neće biti u ognjenom jezeru isti, u Hadu jeste isti, verujemo, ali u ognjenom jezeru biće, neko će dobiti 10 udaraca, neko 5, neko 2. Okay. Ali svi će iskusiti Božji gnev. I to su strašne stvari. Šta čini pakao paklom je upravo ta činjenica da su ljudi tamo svesni situacije i svesni činjenice da jednostavno promene nema. Okay. Promene nema. Mi smo pričali o paklu, pričat ćemo još kako nas Gospod vodi. Luka 16, nevjerovatnu istinu Isus iznosi kroz tu priču o paklu. Okay. To je večiti gnev. Okay. Znači, pakao je gde ljudi iskušavaju Božju kaznu za svaki njihov greh kroz celu večnost. Za svaku misao, reč, za sve što su uradili, a nisu smeli, za sve što nisu uradili, a trebali su, to isto greh. Okay. To isto greh. Ljudi dođu mi i kažu, pa ja sam dobar, ja nisam, ne znam, nisam ja kao ovi kriminalci, kao, a stvarno, verujem, jel voliš ljude, jel voliš svoga bližnje kao samog sebe? Niko od nas. Okay. Večiti gnev. Postoji druga stvar, postoji taj takozvani eskatologični gnev, pa malo fancy reč, teološka reč, nemo se uplošiti od toga, nije to ništa. Eskatologija je nauka u pismu, u teologiji, koja se bavi zadnjim vremenima. Okay. Nauka o zadnjim vremenima. E sad, taj eskatologični gnev, to je taj gnev koji će Bog izliti na ceo svet u toku 7 godina velikih nevolja, koje tek treba da se ispune. To je Daniel 7, Daniel 9, 20 do 27. To je Danielova 70. nedelja. 69 je prošlo od dekreta da se izgradi zid u Jerusalimu dok će Mesija da bude odsečen. Daniel je to prorekao u dan, to se desilo. 7 godina velikih nevolja tek treba doći. I mi verujemo da će Bog da uzme svoju crkvu, jer upravo tih 7 godina velikih nevolja nema veze sa crkvom. Okay. Ima veze sa Izraelom i sa nevernim svetom. To mi verujemo ovde. Tako, Bog će da se vrati svom planu i programu za Izrael, ali isto tako izliće svoj gnev, posebno od druge polovine, na nevrni svet. I Isus je u tome pričao Matej 24, Otkrovenje 6 do 19, znači 14 glava govori o tome, ne pominje crkvu nijednom, samo priča koji će sve kazne, kako će Bog da ispolji svoj gnev na ovaj buntovni svet, evo već koliko, 6-7 hiljada godina. Isus je rekao da takve će biti nevolje kakve svet još nije vidio. Okay. I to tek predstoji. I mi to pričamo ljudima, jednostavno ne moraš da prođeš kroz sve to. Okay. Eskatologični gnev. Onda postoji kataklizmični gnev. Tako sam ga nazvao. Postoje tsunami, postoje zemljotresi, postoje boleštine, epidemije, pandemije, ratovi, gladi. Rimljanima 8.22 Pavle kaže da je cela priroda pod prokletstvom naše grehe. Ponekad mi gledamo, ne znam, slike, postere, priroda, ono, wow, znaš. I taj slika što je wow je pod prokletstvom naše grehe. Kakva li je tek izgledala pre? Znači, bilo je ono, wow, ok. Kataklizmični gnev, Bog jednostavno tako ispoljava svoj gnev na deo nacije. Opet, to za naše ljude, za nas ljude, izgleda možda i surovo, možda i nepravedno, ne znam, kada je bio zadnji ovaj tsunami pre koliko 9 godina u Indoneziji. 300.000 ljudi je zbrisano
da kažemo, u momentu. Okay. Strašno, pazi, to je strašno. Zašto? Ne znam. Znam samo da u večnost će donati mnoge odgovore. Okay. Na ono što mi danas češemo glavu i zato Solomon kaže u priče propovjednika, vi ste na zemlji, Bog je na nebu. I nek ti reči budu nekoliko. Nekoliko. Okay. Zahvali Gospodu se to tebi nije desilo. Okay. Zahvali Gospodu svaki dan, pričamo i u crkvi ovde stalno, da živimo u slobodi, okay, da ne padaju bombe na glavu, ne ulazi Gestapo još uvek. Okay. Mislim, ta religiozna sloboda, to će se promeni u toj demokratskoj EU, okay, ali za sada je tako, hvala Gospodu. Okay. Još možemo da uživamo, da delimo slobodno traktate, da propovedamo, pričamo, okupljamo se i tako dalje, i tako dalje. E sad, postoji gnev zbog posledica, posledični gnev. Okay. To je 5. Mojsijeva 28, Galaćanima 6.7. Jednostavno, ti skupljaš ono što, što seješ. To je jednostavno tako. Taj princip se provlači kroz celo pismo. Okay. Mojsije je stajao pred obećanu zemlju, star 120 godina, Jošova i Kaleb su trebali da vode ljude. I Mojsije je rekao narodu, ako pođeš ovim putem, evo blagoslova. Ako pođeš ovim putem, evo ti prokletstva. Ti odaberi. Ti odaberi šta ćeš. Pavle rekao, ti skupljaš ono što poseješ. Isus je rekao, zar mogu od, ne znam, od smokvinog drveta da beru šljive. Okay. Nemoguće. Okay. Ti skupljaš ono što si posijao i to je tako. E sada, Božji gnjev je strašna stvar. Okay. Jednostavno, Pavle je rekao, samo jednu stvar želim, a to je da se ne pojavim pred Bogom u svojoj pravednosti. Okay. Božji presto je nazvan prestolom milosti, međutim, taj presto isto tako presto pravde. I strašna je stvar, kaže apostol Pavle, pasti u ruke ljutog Boga. Okay. Jonathan Edwards, koji je bio veliki propovednik u 19. veku, propovedao je čuvenu propoved, grešnik u rukama ljutog Boga. Su strašne stvari. Večiti gnjev je strašan. Svaki od ovih je strašan. Međutim, postoji još jedan gnjev koji je isto tako strašan. Možda i najstrašniji od svih. A to je gnev od napuštanja ili ostavljanja. Okay. A to je kada Bog okrene leđa pojedincu ili grupi ili naciji. Ja dugo to nisam video kao gnev, kao vrsta gneva. Okay. Međutim, jeste. Sad ćemo to malo večeras da proučimo koliko nam vreme dozvoljava. Izaija 55, 6. stih. Kaže ovako, kaže, traži Gospoda dok on još može da bude nađen. To znači da dolazi vreme, jednostavno Bog ne može da se nađe. Ako pojedinac, grupa ili nacija okrene leđe Bogu, znaš, jednostavno doći će vreme kad će Bog da okrene tebi leđe. Znaš. I to je isto katastrofa. U knjiga Sudijama 16, 18. do 21. stih, znamo priču Samsona, okay, Snagatora, možda najjačeg u istoriji pravog supermena, okay, ne ovo što gledamo u Hollywood, što pravi Hollywood, Samson je bio pravi. 18. do 21. stih, Samson nije znao šta, da je Gospod napustio, okay, zbog greha, ličnog greha. Bog mu dozvoljavao, trpeo. Bog trpi, čeka. Preuzima sve što može. I onda okrene leđe. I znamo kako je Samson završio. Okay. Nije moralo tako se desi. Sudije 10.13. Bog priča naciji. Okay. Znači, ovo je bio pojedinac, sad priča naciji. Kaže, pored svega što sam učinio za vas, ipak ste me napustili. Zato vas ja neću više izbaviti. Okay.
Dosta puta mi gledamo ne znam, na istoriju nekih civilizacija, nekih naroda, država, na primjer, mislimo, wow, znaš, je li Bog napustio te ljude? Pravo pitanje je da li ste vi kao narod napustili Boga? Ja to pričam o mom narodu. Okay. Ja kad pogledam duhovno stanje, da kažem, bivše Jugoslavije, Balkana, okay, ne piše nam se dobro. Okay. Otvoreno kažem, otvoreno pričam o svemu. A ovako ako nastavimo, nas neće biti. Zašto? Jer nas je Bog okrenuo leđe. Zašto? Jer smo mi prvi okrenuli leđe Bogu naše. Bog nikome prvo nije okrenuo leđe. Nikome. Okay. Ako to Bog učini, to je zato što su oni njemu okrenuli leđa. Priča Solomonove 1, 24 do 31. Posebno stih 28. Šta kaže Solomon ovde? Kaže, onda će zvati mene, a ja neću da odgovorim. Tražit će me, a me neće naći. Neće me naći. Hozea, prorok Hozea 4:17. Efraim se priključio idolima. Pusti ga. Pusti ga. Nešto slično je rekao Isus u Mateju 15:14, kada je rekao, pusti ih, ostavi ih na miru. Okay. Sad pazim u stvar, to kad sam pročitao iz stih, zašto to Isus rekao, pusti ih, ostavi ih? Zašto Isus dosta često izbegavao farizeje da čini čuda pred njima? Učinio to u milosti. Jer da je činio sva čuda pred njima, Boži sud bi se nagumilao do mnogo veće mere. Do mnogo, mnogo, mnogo veće mere. Okay. Postoji u evanđeljima samo jedan farizej koji se obratio. Imenovan. Samo Nikodemus. Okay. Jedan drugi. To je strašno. Imao sam jednog rođaka koga sam puno, puno voleo. I kad se desio rat u bivšoj Jugoslaviji, to sve što je bilo, on je hteo da ide kao dobrovoljac, se prijavi, znaš, i to sve, i govorio je tako nekim grupama tamo, međutim, čovjek oslepi, okay. Čovjek oslepi odjednom, i bio je slep do kraja života, ja se mislim, znaš šta, možda ti je Bog dao, dozvolio da oslepiš, okay. Jer ko zna šta bi ti sve tamo radio, ko zna kakav bi sud bio Božji, okay, na tobom. Dela 14:16 isto. Šta znači taj gnev napuštanja, ostavljanja? To znači u jednoj rečenici sledeće. Kad Bog ukine svoju milost koja obuzdava, koja ograničava. Okay. I kad u jednoj naciji ili kad među pojedincima ili grupom ljudi takvo zlo počne da se ispoljava, da je to van kontrole. To nema kontrole samog Boga, samog Svetog Duha koji je tu kao onaj koji ograničava. Tako ga je pismo predstavilo. Okay. E sad, jedno od najboljih da kažem, mesta u pismu gde se to opisuje je u Rimljanima 1. Okay. Taj gnev gde Bog napusti ili ostavi. I počet ćemo da čitamo od stiha 18. Pa vidjet ćemo dok ćemo stignemo. Uglavnom, kaže ovako, Pavle priča o čovečanstvu u generalnom smislu. Znaš, okay. Rimljanima 1, to je osuda ne znam, božaca. Rimljanima 2, prvi deo je osuda moralnih i dobrih ljudi. Okay. Drugi deo je osuda Jevreja i onda u trećem on sumira, kaže, ljudi, svi ste pod osudom. Ali od 18. stiha prva glava kaže ovako, kaže, sa neba se otkriva Božji gnev protiv svake bezbožnosti i nepravednosti ljudi. Pazi šta kaže Pavle. Sa neba se otkriva Božji gnev ne protiv slabosti ljudi, ne protiv nekompetentnosti ljudi, ne protiv
ljudskosti, ljudi smo, grešimo, nego kaže ovako, protiv svake bezbožnosti i nepravednosti ljudi. Bezbožnost i nepravednost idu ruka po ruku. Okay. Šta znači biti bezbožan? Sama reč kaže. Znači, život je život bez Boga. Bez Boga. Okay. Kaže, koji svojom nepravednošću sputavaju istinu. Wow. Sputavaju istinu. Problem čovečanstva nije da nemaju istinu. Okay. Sam čuo komentare i dosta i znaš, pa nema dovoljno dokaza da Isus bio. Nema dovoljno dokaza, naučnih dokaza da Bog postoji. Ne, dokaza je uvek bilo koliko hoćeš. Bog ni jednu generaciju čovečanstva nije ostavio bez dovoljno znanja da on postoji. Okay. Ni jednu. Čak i u početku, čak i prve ljude, Bog im je dao dovoljno da on postoji. Znaš. Čak i ljude koji žive, ne znam, u prašumama, ne znam, po nekim izolovanim ostrvima u Pacifičkom okeanu koji nemaju dodira sa civilizacijom, znaju da Bog postoji. Time je Bog ispao apsolutno pravedan. Nije to problem. Problem je šta ti radiš sa istinom. Šta ti radiš sa tim otkrovenjem koje ti je Bog dao, ma koliko god daje. Znaš. Božje otkrovenje uvijek bilo progresivno i mi danas imamo punoću otkrovenja. Imamo crkvu, imamo pismo, imamo Hrista. Imamo, znači, punoću otkrovenja. I ako su ljudi bili bez, kako se kaže, ausrede, da, bez izgovora. Ako su bili bez izgovora, onda, koliko je naša generacija, nema izgovora. Nije problem šta ti, nije problem istina s Božje strane, problem je šta ti radiš sa tom istinom. To je Jovanova 3, ovaj, Isus kaže, svetlost je došla, 3.19, svetlost je došla na ovaj svet, okay? Ali ljudi su odabrali tamo. Okay? Stih 19, jer ono što se o Bogu može saznati, očigledno im je, Bog im je to učinio očiglednim. Stih 20, od stvaranja sveta, Božje nevidljive osobine, okay, njegova večna sila i božanstvo, mogu se jasno sagledati u onome što je stvoreno, pa ljudi nemaju izgovora. Okay. Znači, to Pavle piše pre 2000 godina o ljudima koji su živjeli pre njega. Ako su ti ljudi, ako ti ljudi nemaju izgovora, znači mi imamo još manje izgovora. Okay. To je Psalm 19, na primjer. David je gledao u zvezde, što je rekao, kaže, nebesa otkrivaju tvoju slavu. Kaže, dan za danom izliju govor. Kaže, nema mesta Na svetu po nebeskim svodom, kaže, gde se njihov glas nije čuo. Znači, samo stvaranje je govorilo, ne samo da Bog postoji, nego kakav je taj Bog. Kaže ovako, kaže Pavle ovde, kaže, njegova večna sila i božanstvo. Okay. Ako imaš strah gospodnji, priča Solomonova 1.7, što je početak svega, gledat ćeš u nebo i vidjet ćeš kakav je Bog. Kada je Bog kreativan, mudar, moćan, čist, svet. Okay? Znači, izvešćeš zaključke, nema problema. To će Pavle kaže u ova tri stiha. Međutim, šta se dešava? U stihu 21, iako su upoznali Boga, drugim rečima, iako su znali da Bog postoji i kakav se Bog otkrio samo kroz stvaranje, okay? Nisu ga kao Boga slavili, ni zahvaljivali mu. Okay. Nisu ga prihvatili, odbili su to otkrovenje. Okay. Kao što ljudi danas odbiju otkrovenje, odbiju pismo. Šta ti je Biblija? Strašno. Ja idem ljudima u kuću, posetim ih i vidim Biblija stoji. Okay. Ona što mi prodemo je Karadžić, naša Biblija. Ja ono kao, wow, sad ću ti svedočiti, sad ću da se daš, ono, wow. Ti počneš da pričaš iz Biblije, oni kažu, što ne vrujem Bibliju. Čekaj, stani. Pa imaš Bibliju, ej. Čemu ti služi to? Protiv uroka? Šta? Protiv zaštita neka? Amajlija, šta je to? Iako su upoznali Boga, nisu ga kao Boga slavili, ni zahvaljivali mu. Nisu imali zahvalno srce, nego su im misli postale jalove. Ej.
misle su im postale jalove, a nerazumno srce im se pomračilo. Znači, već mračno srce im se još više pomračilo. Praveći se mudri, postali su ludi. Okay. Praveći se mudri, mudri postali su ludi. To je psalm 14.1 i 53.1. Budala ili bezumnik je rekao u svom srcu da Bog ne postoji. Kad ulazite u Beč sa Afija, ovaj autoban, idete pored Šćuca štrase, pored kanala. Tu je mesecima stajao, jedan beli bus gde piše život, uživaj život dok možeš, jer na nemačkom naš, jer Bog svakako ne postoji. Okay. Beli bus naš. I tog sam puta hteo da stanem, napišem psalm 53.1. Okay. Ti misliš da si mudar. Pazi, koliko je naučnika. Ima ono u Švajcarskoj, ona u CERN, ona, kako se kaže, velika, najveća laboratorija na svetu. Tu nešto grade. E, ili CERN, tako nešto. Znači, milijarde i milijarde eura potrošeno da nađu tu neku bozonovu, tako zovu, božju česticu. Kako je sve nastalo? Okay. Najveći umovi sveta su tamo. U toj, ne znam koliko hiljada. Najveći naučnici, hemičari, biohemičari, fizičari, biofizičari. Znači, naj... Ok. Stih 22. Najmudre glave. Ok. Koji traže. Umjesto da okrenu prav Mojsijeva 1.1. Okay. Praveći se mudri, postali su ludi. Pa su slavu besmrtnog Boga zamenili slikom i obličjem smrtnoga čoveka, ptica, četvoronožaca i gmizavaca. Okay. Bog ovaj, Bog onaj. Bog u obliku ptice, Bog u obliku zmije, Bog u obliku guštera, Bog u obliku čoveka, Sveti Patrik, Marija, Sveti Sava, Bog u obliku kocke, razumeš, koji svi kruže i klanjuju se, Bog u obliku nekog masnog, ugojenog, sa holesterolom od 600 i vratno dijabetisom ogromnog bude, sa minđušima ovakav, razumeš, stomak, znaš, kod je proguto tanko 600 litara, i to je Bog. Znaš, znaš Boga i spustiš mu slavu na neki imidž. Okay. Što je rekao Gospod u 2. Mojsijeva 20. Okay. Ne pravi sebi rezanog lika. Okay. Ne pravi sebi rezanog, pravljenog lika. Pazi ovo progresiju ovde, od stiha 18. Počinje, znaš Boga, a odbiješ ga. Okay. Pazi, nema ateiste u srcu. U srcu svako zna da Bog postoji. Ateiste samo onaj koji otvoreno kaže Bog ne postoji, a zna u srcu da postoji. Njegovu ime je uzeo x puta. Koliko puta ljudi kaže, o Bože, vidi ovoga, ne znam, Bože pomozi, itd., itd., itd. Ljudi znaju, ali odbiju. Ono što su saznali o Bogu, odbili su od stvorenja, od svega, gledali su svoje telo, samo pogledali svoje telo. Okay. Psalm 139, David, šta je on imao znanje o medicini? Ništa. On je samo svoje telo gledao. Wow, unikat. Samo Bog može da stvori. Odbili su. E, pa su onda išli u ovu, kako se kaže, lažnu religiju. Okay. Lažnu, u idolopoklonstvo, paganizam. Okay. Njihovo zamračeno srce je postalo još zamračenije. Okay. I ovde Pavle kaže u stihu 18, gnev protiv svake bezbožnosti. Najbezbožniji ljudi su upravo oni koji su najreligiozniji. To je jednostavno tako. Oni koji se najviše pretvaraju da su religiozni su upravo najviše bezbožni, jer oni sa svojom prividnom pobožnošću, spoljašnjom, prikrivaju to bezakonje i mračninu, što je, da. Izaija govorio to, vi me slavite svojim ustima, srca su vaše daleko. Isus je to govorio farizejima, to smo pričali sad u nedelju, okay? Nedelju je bila poruka, ili si spašen ili si religiozan. Trećeg nema. Da li si spašen ili si samo religiozan? Šta si? Okay. Zato je religioznost jedan od najvećih oblika bezbožnosti. Okay. Mi mislimo na, ne znam,
na teroriste, na ljudi koji sede po zatvorima, razumeš, da su bezbožni. Najveći broj bezbožnika ide u crkvu, ima neki oblike religioznosti. Okay. Bilo koji, pogrešan. Sad, pazi ovako, stih 24, stih 26, stih 28, tri puta. Bog kaže ovako, kaže, zato ih je Bog u požudama njihovog srca prepustio nečistoti da međusobno obešćavaju svoje tela. Od odbijanja Boga, padanja u neku formu religioznosti. Okay. Pazi, i ateizam je forma religioznosti. Okay. On kaže, ja nisam religiozan, ja sam ateista. Ne, ti si religiozan. Jer ti treba više da veruješ da Bog ne postoji nego ja koji kaže da Bog postoji. Ti si samo ti si religiozan iznutra, spolja nisi. Pogrešna religija i onda idu u nemoralnost. I pazi, ta spirala to ide i tome nema prestanka. Stihu 25, oni su lažima zamenili Božju istinu, pa su slavili i služili onom što je stvoreno, a ne stvoritelju koji je blagosloven doveka. Okay. Ta požuda u njihovom srci, njihovom srcu. Okay. Ljudi koji se pretvaraju da su religiozni, okay, koji nemaju Boga, odbili su pravog Boga, ali da bi se pokazali kao licemeri, Luka 12, znaš, prikažu se kao religiozni, onda odu kući i onda internet, pornografija, četovanje, nečistoća, požuda njihovih srca, njihovih misli. Tu se ne zaustavlja. Stihu 26, zbog toga ih je Bog prepustio njihovim stranim strastima. Okay. Pazi, tu se požuda u srcu i u mislima se ne zaustavlja, nego ide i dalje. Onda govori, njihove žene su prirodno polno opštenje zamenile neprirodnim, tako isto su i muškarci napustili prirodno opštenje za ženom i izgarali od požude jedan za drugim. Muškarci su sa muškarcima činili sramna dela i na sebe navukli zasluženu kaznu za svoju zabludu. Okay. Nemoralnost. Okay. Prvo, odbijanje Boga. Lažna religija koja se hrani neiskrenošću. Okay. Zašto je Isus najviše prekorio farizeje? Su bili neiskreni. Zašto nikad nisu mogli nađu put do Boga? Zašto su bili neiskreni? Okay. Šta je licemer? Licemer onaj koji je neiskren. Koji je u toj tami, padne u tamu nemoralnosti. Nemoralnost se ne završava samo na požudama misli, okay, nego ide dalje. Nemoralnost između čoveka i žene, pa onda idu homoseksualnost, o tome smo isto pričali pre par nedelja, okay, šta je to, šta Biblija kaže sve o tome. I ni tu nije kraj. Okay, ni tu nije kraj. U stihu 28 kaže, pošto nisu smatrali vrednim da upoznaju Boga, Bog ih je prepustio treći put. Stih 24, 26, 28 kaže, Bog ih je prepustio njihovom izopačenom umu da čine ono što je nedolično. I pazi ovako, u stihu 29, kaže, puni svake nepravednosti, pokvarenosti, poklepe, zloće, zavisti, ubistva, svađe, prevare, zlonamenosti, ogovrači, klevetnici, bogomrsci, drski, oholi, razmetljivi, izmišljači zala, roditelji, znači lista, nepregledna. Hoću samo kažem jednu stvar. Ljudi koji odbiju Boga, koji su neiskreni, oni su i nemoralni. Ljudi koji ne nađu put do Boga, ne nađu zato što su neiskreni, ne nađu zato što su neiskreni, onda su i nemoralni. Onda su do te mere nemoralni, do te mere da se istopolno, kako se to kaže, zajedno, okay. Ni tu se ne završava, nego imamo bestijalnost, sodomiju, pedofiliju. Čuli ste, najveći biznis u Nemačkoj. Okay. Najveći biznis u Nemačkoj je sada da dođeš u hotel, ne da bi platio ženi da spavaš s njom, nego da platiš za životinju da spavaš sa njom. To je biznis koji cveta u Nemačkoj. Ok?
Okay. Jeste to gadno i strašno, ali tako je. Znači, pa, taj pad ljudski od odbijanja Boga preko neiskrenosti, nemoralnosti i duboke nemoralnosti, jednostavno nema dna. Nema dna. I takvi ljudi, kaže Pavlu u stihu 29, 30, 31, su puni svake, ne neke nepravednosti, svake nepravednosti, pohlepni, zli, ubistva. Pričali smo, kad smo pričali o homoseksualizmu, 50% njih završi s ubistvom. Strašne stvari. Nerazumni, klevetnici, bogomrsci, drski, oholi i tako dalje, i tako dalje. Bog ih je prepustio. Tri puta ovde kaže kako ih je Bog prepustio. To je sudski termin. Okay. I znači ovako, kao kad bi uzeo kriminalca koji je osuđen i predaš ga, prepustiš ga da služi kaznu. Okay. Božji gnev, mora završiti, Božji gnev kad Bog prepusti nekoga, kad pusti nekoga. Nije nemoguće da se takve osobe obrati. Na kraju krajeva postoje stotine, možda i hiljade homoseksualaca koji su se obratili, ubica i tako dalje i tako dalje. Nije nemoguće. Ali je strašna stvar kad Bog okrene, kad Bog digne ruke od nekoga. I to je onda strašna stvar. Okay. I to isto Božji gnev koji Pavle opisuje ovde i popisuje taj proces, znaš, proces koji kroz pokajanje i iskreno traženje Gospoda može da se zaustavi, može da se vrati. Sve dok osoba ne umre. Kad umre, onda je sve gotovo. Okay. Onda je sve gotovo. Tako da, završit ćemo ovde i ja. Pomolit ćemo se. Dragi Gospode, hvala ti još jednom za tvoju reč. Gospode, hvala ti za upozorenje koje imamo. Gospode, ti si vatra koja proždire i sa tobom ne smemo da se igramo niko. Hvala ti, Gospode, da smo tvoje deca, da smo tvoje familija i hvala ti, Gospode, za disciplinu koju ispoljavaš prema nama. Jesi ti pravi otac, Gospode, i želiš nama sve najbolje i želiš da te proslavimo kroz ovaj život. I, Gospode, prilazimo ti svi kao David, i kažemo, Gospode, ispitaj naše srce, kao što je David govorio. I vidi da li ima neki put, ima nešto u našim srcima, ima sigurno. U svim našim srcima ima bar po nešto. Ali ti si veran i svojoj reči i nama. I objavi nam, Gospode, stvari koje treba da izmenimo u našem životu, da poboljšamo, da izbacimo, Gospode, ubedi nas. Jer verujemo da se ti nikad nećeš osuditi, ali treba nam ubeđenje Tvog Svetog Duha, Gospode, da više ličimo na Tebe i da Te više proslavimo u ovom životu. Hvala Ti, Gospode, za ove reči. Molimo se, vodi nas u svu istinu kako da primenimo i da razumemo ove reči večeras. U Tvoje ime se molimo. Amen.